imamo problem, ulazi nam miš u kupatu i to kroz WC šolar. Kako sam to otkrio, poslao sam se ovde uda sa strane gde sam zapazio da bude mokro. Danas ćemo da stavimo lepilo, pa ćemo da vidimo šta će biti. Postavio sam lepilo, sad treba da ga izbacimo. Evo ga, gotovi. Miš se je lepio. Ulio je metu. Ne smijem ga pustiti sa ovoga jer je veliki. Veliki. Evo ga, veliki pacan. To je taj miš. Ogrom. Paco, izišao iz WC šolje, konačno uhvatite. Čuli smo kako je nešto lupnulo kad je skočio iz WC šolje na pod. Pobjegao je za mašinu.